Evo danas smo kod Fante i Klempića Esenci, pa ti nama reci o te narodu blazi, o ti ko pomaže, ima li šta za tebe? Pa nije niko dolazio, samo je dvoje dolazilo ovdje, ovdje blizu. O Srebrenika i neke namjernice da nosili, ništa više. Nije niko više dolazio. Daj mi reći, ti ko novca kako donio pomoći u novcu? Nije. Niko ništa znači. Nije niko više dolazio osim vi. Da, da. Niko više ništa nije pomogu. Možda je ova korona i to, pa ne smije narod da hoda. Da, da. Za tebe se bila pokrenula akcija u Americi za skupljanje novca za tvoju kuću da se kupi ova, ali tu je nešto stalo. Tako da, ja ti to nisam ti onda kažem, ali ti izdala te tvoja rodbina, došla ti prije mene, rekla. Pa ne smije, ne može to tako nabrzo, ovaj, ne može to tako brzo, ni biti. Da, da. Ne znam da li će ovu kuću ili će neku drugu, ako bude da pomogne narod, da se kupi kuća, bilo gdje. Da, da. Ako kupe ovu ili negdje na drugo mjesto, dobro će biti. Pa šta god bude dobro. A ja bi volila da imam krov nad glavom, eto. To bi volila da imam svoje, pošto ne imam gdje. Da insan stane, da se smiri, da se ne potucam. Nisam nigdje pristala ovako. Da, da. Ne radim nigdje. Nigdje ne radim, nisam zaposlena. Malo posao sad prezim. Nemam školi, da imam srednju školu, pa da sam negdje se zaposla, da radim, ne ima ovdje posla u Bosni. Ne ima posla sada, nigdje. Posao se završio ljetni, a ljetna sezona se završila. A ovaj, nema ni posla više sa zimsko doba i korona. Znači, nemaš nigdje novca više za rat na Nemcama, nigdje pa ništa. Nema, nigdje više ništa da se rati, gotovo je, završeno sve. Da, da. Korona bila i proljetos i ljeto, sada, a jet, bit će opet do proljeća, do maja. Pa bit će. Pa oće. Bit će, nažalost, eto, nije samo tebi ta bolest problem, svima nama je problem ta bolest. Ja se nadam da će prestati, pa... Pa daj Bože. Jer ne ide nikom u prilog baš da se mora ovako i plaćat kazne i ne možeš ništa raditi, ni kretat se, ništa se, sve je zatvoreno. I unaprijed da se zahvalim dobrim ljudima koji god hoće i koji mogu i hoće drage volje da mi pomognu. Hvala unaprijed dobrim ljudima. Biće nešto ako Bog da je za tebe. Ja nemam roditelja. Nemam nikoga, ne radim nigdje, nemam nikakvog primanja. Hajde imam i za tebe, da te obradujem. Brinem se sama o sebi kako umijem i kako znam. Znači, mi imamo za tebe jednu donaciju iz Amerike, jedne poruce iz Amerike, znači to je $70. Imaš još jednu donaciju iz, ja mislim, iz Austrije. Nemoj, ovi ljudi mi neće vada zamjeti ako sam pogriješio odakle i koja. Znači, ti imaš $70 i 100 eura. To je 300 maraka. Pa smo mi to tebi donio da uručimo ti. Tako da ti slobodan prebroj. Odmah. Ne bude ovako neko. Evo ti još, znači, bude 10 maraka. Hvala unaprijed dobrim ljudima. Sve tu, koji znači. Su pomogli da budu zdravi i živi puno godin, puno ljeta. Eto, znači, vidiš da ima nešto za tebe, mora biti da ti preživiš. Uvijek imali i uvijek davali, pomagali dobrim ljudima. Znači, ovi ljudi mi valjda neće zamjeti ako sam po brku odakle su, ko su, šta su, lako će se prepoznati u ovom videu.
Uglavnom sve što su, kako su rekao, tako i tako sam i dao, znači 70 dolara i 100 eura. A to za skupljanje kuće ja ti ne mogu ništa obećati, šta Nije će biti, 100 kako eura, 100 maraka. se... Ti će 100 Pa eura. dobio sam u banci eure, pa sam zamijenio. Ne. Ne uzimam u banci eure, samo kajem. Jer opet kad tada moram zamijeniti, džabim. Ne. To za tvoju kuću ti ne mogu ništa obećati. Kako će se ljudi organizovati, kad će javiti. Zato ja nisam ti od tebi ništa da javljam. Ja sam prvo da vidim da se skupi novac, pa ti dođem, kažem, Fato, kuća će ti biti kupljena i ne da ti ovako misliš, bit će, ali kad će biti, samo Bog dragi zna. Pa valjda će negdje biti kuća. Bog se brine za svakoga roba. Tako da. Bog nas je stvorio, Bog će nas i uzeti. Bog se brine. Šta da ti kažem, ajde. Svaka pomoć ti je dobro došla. Pa sigurno. Hvala Nije. Bogu. E, evo Fat, ona žena što je rekla ti doći, istuzuj. Pa nije došla. Pa evo, vidi da te se sjetilo, znači poslala ti je novca. Pa ja sam je očekivala ovih dana da mi dođe i nije mi se ni javljala ni dolazila. Eto, vidi da je došla. Očekivala sam je da mi dođe, drago mi je što je poslala, a volila bi da dođe da je upoznam. Ako Bog da i dođe. Pa neka dođe, dobro došla. Eto, uglavnom ona... Nek nazove kad god hoće, nek dođe. Ja. Uglavnom ona ti je poslala 50 maraka po meni. Hvala joj, Evo ti, hvala znači joj. 50 maraka. Zdrava i živa bila puno godina i ona i njezina djeca Eto, vidiš da te nije i zaborava. meni. Nek mi dođe kad god hoće, kad god može, nek dođe. Tako se iskrslo pa nisam onda bila kod kuće, mislila sam da neće doći i eto, otišla sam daleko i bilo mi je žao što sam tako uradila. Htjela sam da dođem kući pa bilo mi daleko i eto. Nema veze, eto, doći ako bude. Pa nek dođe, dobro došla.